Bravo, bravo, bravo. Još sam velik, još sam mal. Još sam nejak, još sam mal. Baš je stvar. U početku nikako nije nekakvi poče, sad vidim zagrijati se. Znam, i A meni Ja volim. mrtve glave je bilo što neće da svira. Ćao. Ne znam. Taj divan. Ode sam. Ode. Dobro. Eto. Bravo. Bravo. Kažem, ja pitam Zonja, hoćeš ti molim te da naučiš da sviraš klavir?